Ukoliko ste prethodnih dana prolazili centrom Belegiša, sigurno ste primetili najlepši štand u ovom malom mestu. Prizor koji je bilo teško zaobići, nasmejanu i ponosnu decu koja su zasukala rukave i odlučila da sama zarade za svoje želje. Prodaja domaće i ručno ceđene limunade bila je prilika da se prolaznici okrepe uz čašu ovog osvežavajućeg napitka, ali i prilika da najmlađi sugrađani podsete sve nas na značaj empatije i zajedništva. U svemu morate biti uporni i ako ne ide, mi kad smo počeli kod nas da prodajemo, nije išlo prvih dana, ali kasnije se dosta popravilo i uspjeli smo da zaradimo. Moraju da se potrude, da nestaju samo 10 minuta i onda da misle niko nije dao, idemo kući. Vi ste dakle, potrebna je dakle upornost, jel tako? Da. Mislim, dođemo ujutru i budemo do 5-6. I onda neka tako, iskupimo pare, lepo idemo, kupimo nošnju. Šta si ti naučio iz ovoga? Jesi naučio nešto? Pa da. Šta? Da mora da se bude uporno i ako je teško, mora da se bude uporno jako. Dosta njih tako samo ubaci, ali ne uzme limonadu. Jesi srećan ovdje? Kako vidim da ovdje igrate i pevate i družite se. Pa da, skoro svaki dan ovdje prodajemo limonadu. Ja idem sa mojim drugarima i ja raznosim limunadu, pitam ljude i neki kupuju, a neki ne. Obično sve ljudi ubace i ne kupe limunadu. Suma koju su prikupili premašila je 100.000 dinara, koliko im je bilo potrebno za neophodnu nošnju koju su, kako kaže predsjednik društva, do sada pozajmljivali. Ova priča pokrenula je i organizatore predstojećeg gastrosrema koji su im za njihovu manifestaciju obezbedili i štand. Ja sam im pomogao god sam mogao, napravili smo ovu jednu tablu, sto, pravili smo limunadu, a onda su ta deca uspjela probude i druge ljude po selu. Znači, ne samo mene što su oduševila, nego su oduševila drugi ljude, tako su se priključili na razne načine, pomažu nam u pravljanju limunade, u organizaciji, u nekim donacijama, tako da jedna izvanredna energija ove dece. Prošle subote smo bili da poručimo nošnju i cela delegacija dece je išla sa mnom, gde su oni izvojavali i cenu i dogovorili se i šta smo, znači poručili smo neke jeleke i košulje koje su nam sad baš goruće i to je 100.000 dinara. Košta. Mi smo tog trenutka imali 61.000, deca su u glas rekla, a to je 39, mi ćemo to za par dana završimo. I evo već su završili, za par dana su to završili. Uz pomoć humanih i ljudi dobre volje, ova vredna dečica na letnjem raspustu naučila su bitnu lekciju, a možemo slobodno reći da su odigrala najlepši i najvažniji korak u dosadašnjoj folklornoj karijeri.